sir. Kao što smo već rekli, došli smo da bismo videli šta to ovaj sa kolicima pokušava da mi kaže, jer drnda. It's complicated. Here we go. Ćao ljudi! Dobrodošli u naš novi video! Nismo ovo vežbali. Ne. Ako nas prvi put gledate, Obavezno nas lajkujte, subscribe-ite se na naš kanal i mi smo Saša i Ana Marija, štikle kaf kravata. sve ispretumano, ali shvatili ste pojem. Da. O čemu pričamo danas? Danas pričamo o turskom ultra all inclusive, ali ćemo vas malo sprovesti kroz Antalijsku regiju. Dakle, mi smo došli u Tursku da bismo iskusili čari turskog ultra all inclusive, a oni to nazivaju ultra all inclusive. Zašto? Zato što ovdje imate apsolutno sve što može da vam padne na pamet, ako toga nema, oni će da vam to donesu. Ovdje smo došli sa agencijom 1A Travel, nalazimo se u hotelu Icy Green Palace. Hotel ima 5 zvezdica i apsolutno je ceo koncept ultra all inclusive. Dakle, to je jedini način da ovdje ocenete. Dakle, imate sve obroke, imate sve vrste zabave na raspolaganju. Dakle, to je to. Dođete ovdje i ne mislite uopšte o novcu, ničem, ovdje imate sve. Krenut ćemo polako sa sadržajima možda. Šta sve ovaj hotel, odnosno šta sve ultra all inclusive podrazumeva? Bilo kad, nije bitno da li je vreme za ručak ili nije, vi svuda imate. Gde god da se nađete, vi imate nešto da jedete. Apsolutno sve što vam padne na pamet. Opet kažem, ako toga nema, oni će da vam to naprave. Postoji nekoliko a la carte restorana, ako baš vam se nešto ne svidi, a to je jako teško. Ovdje imate sve za piće, od vode do šampanjca. Znači, sokovi, sve. kokteli, piva, vina, sve vrste alkoholnog pića, strano, domaće, sladoledi. Imaš snack barove koji su otvoreni od negdje 11 sati do negdje 6 popodne. Onda šta još ima kafe. Dođete, sedete, popijete kafu iz Jamajke ili irsku kafu, kakvu god, znači imate sve vrste kafe, naravno tu i turska kafa koja je perfektna, dakle mi smo stvarno, evo, pili smo je ovdje u hotelu i bila nam je čak za nijansu bolje nego u Antaliji kad smo je pili. Mi do sada nismo imali priliku da se susretnemo stvarno s ovim ultra all inclusive-om i ja iskreno nisam skontao baš šta podrazumeva ultra all inclusive. Ti si mi rekla nekoliko stvari koje podrazumeva ultra all inclusive. Pričaj, ispričaj mi o tome. Kao na primjer šta? Kao na primjer sve. Mi smo negdje na nekoj sredini. Mi smo u kompleksu. Znači imamo sobe. Ne, nismo u vili. Nismo u vili, da. Mi smo u sobi, dakle imamo sobu sa spavaćom sobom, imamo jednu dnevnu sobu, imamo 2 kupatila i imamo još jednu sobu. Naravno, ovdje postoji... To je stan, kako ste vi već prokomentarisali kad smo radili room tour. Da, jeste. Vi možete da iznajmite manju sobu koja će manje da košta. Dakle, sve zavisi od toga koliko platite. Dakle, i kod Turaka isto, koliko para, toliko i muzike, ali ono što je isto za sve goste hotela, to su sadržaji. Dakle, svi imate sve sadržaje. Jedino što su ovi ljudi koji su smešteni u tim rezidencijama, koji su odvojeni privatno, oni su jednostavno, imaju svoju kuhinju, mislim nemaju svoju kuhinju u kuhinji, sve se sprema u restoranu hotela, ali im je sve odvojeno, dakle sve može da im se donesu u sobu, zato što tu odsedaju predsjednici, pa ne znam, ovi koji imaju jako puno novca i neće da se zna da su oni tu. Imaju privatnost, oni tu u stvari plaćaju privatnost. Plaća se više privatnost nego što se plaća ceo ultra all inclusive koncept. Sa druge strane, ovdje gdje smo mi smešteni, dakle ovdje imate sasvim normalnog svijeta iz cijele Evrope, iz Rusije, ima puno Nemaca, ima dosta Norvežana, Šveđana, znači oni svi dolaze ovdje da bi se odmorili. Da, ima dosta Turaka. Dakle, to je još jedna potvrda da ovo valja. Da, jeste, tamo gdje dolaze lokalci, to je ono što je okej. Green Palace, generalno je Green Palace zato što je ima jako puno zelenila. Pogledajte vi ovo. Bazeni su urađeni u fazonu da je svako drvo ostavljeno tamo gdje i jeste bilo. Kada se hotel gradio. Kada se hotel gradio i zato je tako vijugav okolo naokolo i
svako drvo ima svoj broj, vrlo interesantno, znači baš su gledali da sačuvaju tu neku prirodu. Svaki hotel u okolini, znači na Lara plaži, neku svoju temu i ne znam, imate na primer Veneciju koja je urađena u stilu Venecije, pa sa puno mostića, pa imate Moskvu, imate Titanik. Dakle, svaki koji je ima urađen svoju kao brod priču Titanik. da bi privukao što više turista. Iako oni kažu da nešto im plaža nije wow spektakularna, mi volimo ovaj deo baš zato što je voda topla. Dakle, I čista. Voda je topla i čista, iako nije sad nešto wow onog da te oduva pogled, vi imate, znači, toplu vodu u maju. Meni je bilo, da kažem, fascinantno to što sam video da svako veče ima neko dešavanje. Imaju ovde u blizini veliki kao amfiteatar sa binom postavljenom i tu se svako veče dešava nešto novo. Meni je bilo to super, bilo je, ne znam, cirkus, trbušni ples, non stop se nešto dešava. Kao tursko veče, ali bukvalno kao vatra na doli. Oni su sat vremena igrali, imali su predstavu, bukvalno čak je bilo kao Sulejman. Ovde je apsolutno sve uključeno u cenu. Ne možete naći ništa ovde što biste recimo probali, da jedete, da se bavite nekim sportom ili bilo kakva druga aktivnost, sve je uključeno u cenu, kao na primjer Aquabik, streličarstvo, boćanje, pucanje iz puške, šta još? Aquapark, tobogani koje možete koristiti non stop. Ljudi, spuštate se 500 puta, da, Aquapark za decu, sladoledi. Usput pokupite kafu u kafeu koja je savršena, 100 vrsta kafe. Ili sve to bez razmišljanja o novcu, o kartici za sobu, da vam nešto provuku, da platite kasnije. Dakle, apsolutno sve to je uključeno. Što znači, kada platite sobu, ovo vam je sve o čemu smo mi pričali uključeno u cenu. Šta se plaća posebno? Posebno se plaćaju oni sportovi na vodu. Oni motorići kojima možeš da se voziš po kompleksu, 15 € je pola sata, pointless. Ili imaju one za decu, one automobilčići i ostalo. I onaj nargila se plaća. Dobro. Šiša se posebno plaća. Svaka masaža naravno košta, u zavisnosti opet od toga gde ste smešteni, koju ste uslugu, znači imate taj ultra all inclusive u rezidencijama, podrazumeva i masaže. Dakle, sata po osobi, dnevno masaže isto uključeno u cenu. Tako da, opet, sve zavisi od toga koji je hotel, gde ste smešteni, dakle da li je rezidencija, da li je soba, sve zavisi od toga i naravno koliko ste dali novca. Ne možete da očekujete da ćete za 50 € dobiti isto kao i ako platite 200-300 € po noći. Da, ovde je u fazon koliko para toliko muzike. Nema tu šta da se, jer stvarno ovo vredi. Jedini problem koji smo mi imali ovde je to što nismo uspeli sve da vidimo. Jer toliko je sadržaja, toliko je svega, nema šanse. Uopšte nismo uspeli sve da vidimo i sve da probamo. 7 dana smo ovde i nismo probali sve. Da, to je jedini problem, tako da bi bilo dobro da ako dolazite ovde pre toga vidite šta to sve nudi hotel, pa da napravite neki plan već pre nego što dođete. Jer stvarno ovde, i sve ima određenu satnicu, znači vi ako recimo odaberete jedan dan da probate sve to, vi ćete biti bukvalno od recimo 9 ujutru do 6 uveče možda potpuno zauzeti. Do pola 12 traje žurka ovde na otvorenom, posle toga je mir, dakle može da se spava ko želi. Od pola 12 pa na više dokle god ima gostiju u disko. Dakle, postoji disko koji je zatvorenog tipa što se tiče zidova, ali je krov onako otvoren. Tako da isto odlična fora, ali sve to potpuno drugačija muzika. Recimo da smo sinoć dobili neku, ajde kažemo, tradicionalnu narodnu muziku tamo u toku predstave, pa onda smo došli ovde na hitove 80-ih, 90-ih strano, pa onda house, odnosno techno u disku, tako da za svakog po nešto. Dosta ste nas pitali da li je ovo za decu, jeste ljudi za decu. Jeste, naravno, da, vi izaberete ono što vam odgovara. Da, ovde nema hotela koji nisu 5 zvezdica. Na Lari, da. Lara i Kunduz, znači to su sve hoteli 5 zvezdica. Mi smo obilazili ostale hotele, naravno, nije mi to nešto interesantno bilo, mi smo ovde zbog ovog ultra all inclusive-a. Meni je to sve vrlo bilo zanimljivo i malo je teško ograničiti se kao kad ćeš da jedeš. U stvari, mi, na primjer, kad smo ovde, samo smo jednom išli na ručak, jer je stvarno svuda gde smo se našli... I to nismo išli na doručak, pa smo išli na ručak. Inače ne bismo ni išli na ručak. Toliko ima hrane da jednostavno nemaš želju da jedeš toliko. Jednostavno ti ne treba toliko i ništa to više nije sad... Wow! Nego je uzmemo malo, čisto, znači kad smo došli prvi dan pa kao 4 baklave, sve vrati, sad uzmeš jednu i sasvim ti je dovoljno, jer dostupna ti je hrana non stop, kafa ti je dostupna non stop, piće hladno, sladoledi, mislim, 24 sata, bukvalno ti možeš da jedeš ovdje, da jedeš i da piješ i on ti nije toliko interesantno. Isto uključeno u cenu je i mini bar u sobi, dakle non stop ga dopunjuju, ne znam, ubace vam piće, sokove i to sve. Da, voda imate, možete da skuvate kafu ako hoćete i u sobi, imate
automat za kafu, za čaj i tako to. To je to što se tiče otprilike ovog, da kažemo, sadržaja. Bazeni ste videli koliko ima bazena. Imamo puno, svako Ogromni. može da nađe. Dakle, ovdje ima jako mnogo gostiju generalno. Mi smo ipak uspeli da nađemo jedan deo gdje uopšte nema puno ljudi da ne bismo snimali. Hotel je pun skoro. Hotel je, znači, Ali pun mi ne je- vidimo te ljude Da. uopšte. Ja ne znam gde su ti Jedino ljudi. kad je gužva, najveća gužva je za večer. Da. Za doručak uvek ima mesta slobodno. Jedino za večer ono kao ajde da se svi ono... gledamo Mislim da je to zbog ovih predstava i zbog svega. Kao, ajde idemo prvo na večeru pa da postignemo, znaš, kao, Moguće. verovatno da zato pa stignemo da se spremimo, malo da se Ali odmorimo. možda zato što je Ramazan, pa pošto ima puno Moguće. turaka, onda oni posle, kada padne noć, oni Da. krenu na hranu, tako da možda i zato na večer je najveća gužva. Moguće. Pravi savršene koktele, to smo probali nekoliko. Da, stvarno je svo osoblje maksimalno obučeno za ono što radi, svako ima svoj deo posla, neki čak i radi dve stvari. Naprimjer, neko naprimjer, je animator tokom dana na fabriku, pa onda uveče vodi program sa, ne znam, za žurku ili tako Da, nešto. a Tako recimo da- za ručak je služio. Tako neka fora, sve su nešto Da, svi su iskombinovani, nešto- svi. svako I sve nešto vidimo radi, neke da. poznate face, ono, konstantno. Da. Normalno, svi su vrlo ljubazni, o tome neću uopšte ni da pričam. Da. Usluga je, ono što je meni bilo jako čudno, na primjer kada smo na ručku ili večera, svejedno, recimo, ti si sad do pola završio jelo i tanjir samo izgleda kao da je malo gurnuto tebe, Da. oni misle da je to. Tu se odmah sklanja, donosi se novo, sve čisto, znači ako samo na 10 sekundi ostaviš Da, svoj oni tanjir skupljaju. bez nadgledanja, oni to skupe, postave sve novo i kao ti možeš ponovo da uzmeš, niko tebi to Da. ne vrnje, ali oni su prosto, to podrazumeva ova usluga koju su Turci pokušali da podignu na neki nivo. Ne može da se desi da jedan pikavac stoji Da. minut jedan, na primjer, kad neko završi cigaru, onda dođu i menjaju pičnu. Da, Znači, sve je perfektno, perfektno je čisto. To se čisti svaki Da. put, sa onim, to je sepsol koriste. Prskaju se psolom i čiste, znači posle svakog postavljaju se nove one salvete odmah. Znači jedan sto, recimo za 4 osobe je raspravljen u roku od 20 sekundi, jedna osoba ga raspravi. Potpuno. I postavi nove čaše i sve to toliko brzo ide i to je super. Zato je, mislim, mogu misliti kakva bi gužva bila. Ovdje ima, ja ne znam Da, koliko, mnogo ljudi, stotina soba. Znaš koliko ljudi bi to bilo. Ovo se uopšte ima gužve, ali to jako kratko traje. Čim neko ustane, ti već možda sedneš i da kreneš da jedeš, jer je to čist. Sobe uglavnom mogu da vam očiste. Kad god hoćete možete da menjate peškire, no 100% naravno ima peškira, ima bade mantila, peškire za plažu, dobijate ovde isto i to vam je uključeno u cenu, samo imate kartice koje Da. menjate, bitno je da ne izgubite te kartice i to je to. To je to. Dakle, Mi vam- sve što vam padne na pamet ovde imate. Ja stvarno ne mogu sad da se setim da mi nešto padne na pamet, a da to nema. Naprimjer, ko hoće da ode do grada, bukvalno ispred hotela se nalazi stanica autobuska, mada ovde su dolmuči, možete da ga zaustavite gde god hoćete i on će da stane. Da. Njima to stvarno nije problem. Gradski prevoz, šta god, oni malo saobraćaj im je... Ali, Šta vas briga, ne vozite vi. ne vozite vi. i to je to. 2,75 košta odavde do centra Antalije. Dakle, od hotela do centra Antalije. Da, od ovih bližih je jeftinije. 2,35, ja Da. mislim. Nisam siguran, lira. U svakom Pričamo o slučaju, lirima. da, 5 lira jednako 1 evro. Da. Tako računajte. Otprilike, Da. To vam je najsigurnije i to, držite se toga, ako kupujete nešto do 50 evra, sve preko toga gledajte tačni kurs, ali ovo je za računanje tih nekih sitnih stvari gde nećete čak i da omašite, nećete nešto puno izgubiti ili pogrešno proceniti. Što se hotela tiče, u principu to je to. On ima izlaz na plažu, imate Ležaljke koje koristite na plaži, koje su samo za goste hotela. Plaža je ogromna, stvarno, baš široka, velika. Tu ima mesta i za decu i za odrasle. Postoji beach bar. Da, postoji bar na plaži, to 2 bara. Postoji tamo normalno, imate i sladoled i sve ostalo. Jako blizu toga je snack bar, tako uopšte ne morate se vraćati do sobe ili šta god, da se spremate da imate tamo sve. I to je to što se tiče tog all inclusive, ultra all inclusive koncepta. Za one kojima je to dosadno, ako uopšte može da vam bude dosadno, jer nama stvarno nije bilo. Evo, mi smo samo 2 puta odavde išli u Antaliju. I ne znam i da li bismo stigli više i da li smo imali potrebe uopšte. Ne znam, stvarno imate, jednostavno ovde imate sve. Iskreno, probali smo mnogo više nego u hotelima koji nemaju ovakav sadržaj. Jel Pa tako? da, Sve ti to ovde, jeste ideš sve, kao od da. jednog do drugog. Ja ne znam da li ima nešto da nismo voćenje probali. Dobro, I da. pikado, ali to mi je mogu da bacam kuglu gde god hoću i pikado mi nije nešto interesantno. Ali stvarno, mislim, ovo sve što smo probali ste často i to
To je sve uključeno u cenu i prosto glupo je da ne iskoristiš, što boga ni. Probaš, da, Ljudi. naravno. Ja sam uletao u Dečiji park, akvaplan, iako vi da. niste bili za to da ja uletim u Dečiji park kada ste odgovarali na anketi na Instagramu, ja sam to ipak uradio. Može mi se. Bilo je super, tako da za klince... jesi ti gazila ponovno dole? Jesam. To je mekano. Znači, Meni je dole to gadno, izgleda kao onako beton kada gledate napravljeno. Dečiji akvapark. Je Puno vode je nekako. Puno vode. Baš je čudno kad gaziš po tome onako. Deca su me čudno gledali, neka su mi prskala. Zla deca. To je to što se tiče hotela. Ako se sjetimo nečega kasnije, ispričat ćemo. Da. Ajde da krenemo malo sa Antalijom. Zašto ljudi da dođu u Antaliju? Zašto u stvari da odaberete generalno Antalijsku regiju? Da. Ne samo grad Antaliju, nego cijelu Antalijsku regiju koju možemo da ovako stavimo u zagradu, da stavimo jednako i kažemo fantastično. Zašto je ona dobra? Mi je volimo, ovde smo bili nekoliko puta, nismo ovde prvi put, videli smo mnogo stvari u okolini, ima jako puno istorijskih nalazišta, ima jako puno toga da se vidi, obiđe, doživi, iskusi, proba. Naravno, vi morate da odete u centar grada, da sednete u čaršiju starih grada, popijete kafu, u neki kafić, šta god, jednostavno morate to da uradite. Zašto? Zato što ta njihova kafa je tradicionalna, probat ćete onako, taj miris jednostavno ne može da se opiše. Turski čaj. Ali sve to s pogledom na more skroz Morate, drugačije. Da, to je Znači, taj neki doživljaj. doživljaj koji vi plaćate, pa ne znam, 6 lira jedna kafa ili 7 lira jedan sok ili 2 lire jedan čaj. Eto, to su Znači te sve cene. oko evro i po. Da, to je ogroman, Antalija je ogromna, sada ogroman grad. 2 miliona stanovnika. Da, ima jako puno stanovnika. Mi kada smo bili ranije, nije bilo toliko ljudi, nije bilo toliko naseljeno, nije bilo ovoliko hotela. Mi smo bili sa druge strane, bili smo na Konjalti plaži, Konjalti deo. To nije peščana plaža, to je kamen. Kamena plaža, zato što mi u tom periodu smo više voljeli jednostavno kamen, bilo nam je to nešto interesantnije. Sad smo se razmazili. Sad smo se malo razmazili, da, ali dobro, svakako, ja se sećam kad smo mi tad bili, vi na Konjalti plaži niste plaćali ležaljke, bile su totalno besplatne za sve koji dođu tu i koji ugrabe ležaljku, dakle nije bilo ljudi sa strane. Ovdje nema grabljenja. Da, mislim, dobro. Mi sad ovdje toga drugo nismo je imali, to, ali to je da. prošli put kad smo bili. Pa dobro, ni tad nije bilo ono kao, uvek si imao mesto. Pa da, ali bilo Ali je gužva. drugačije, dobro, bilo je gužva, zato što je to ipak gradska plaža, ovo je privatna plaža, to je razlika, da. Šta još tu imam? Što se Antalije tiče, Antalija je prelep grad, imate normalno sladoleda, onog turskog, klasičnog, imate baklave, imate normalno, nije giros nego onaj. Ubićete Turci zbog ovoga. Nije giros, mrtva trka. Da li je giros naš prvi nastao ili turski doner? Meni se doner više sviđa, Meni ja ga giros, više volim. žao Ja mi više je. volim doner. Meni je giros zbog tzatzikije, ja mislim da on kod mene. Pa dobro, da ja Vuče ukus. taj tzatziki ne volim, tako da meni je doner mnogo bolje. Eto, ispravila se. Jeste, da. Oni imaju i kao krompir koji preseku na pola pa pune sa svim i svačim. Da, koji mi je isto jako neko zanimljivo. onako interesantno. Da ne bude jelo. da ovdje samo jedemo. Bitno je da vidite luku koja je stvarno lepa, da vidite I na luci Hadrianovu imate, kapiju. i u blizini luke imate jako puno ovih što mućkaju ove sokiće. I koji su- sladoled. Dobro, I ovaj video će se zvati ali- Sladoled i hrana u Turskoj. A nije, nego generalno ima jako puno toga mislim što može da se proba. Što Ima. ne biste probali ako ste Svašta. došli ovde. Sve Sljedeća smo probali. stvar je naravno shopping u nenormalno velikim količinama. Dakle, vi ovde dođete i kupite sve što vam treba. Znači, ako dođete u avgustu, opremite se za zimsku sezonu i uživate. Da, to sam ja radio prošli put kad smo bili. Sad je bila malo drugačija situacija i sad smo malo obratili pažnju na cene. Evo šta smo provalili. Mi smo pre nedelju dana, pre nego što smo došli ovde, obilazili malo kod nas u Srbiji ove butike. Pogledali smo malo cene, stvari koje su nam se svidjeli i zapamtili smo te cene. Sad kad smo došli ovde, pogledali smo... Nešto. Da, ja sam i kupio nešto u Srbiji. Sad kad sam došao ovde, video sam da je ta ista stvar, bez ikakvog sniženja, dakle ni u Srbiji nije bilo sniženje, ni ovde nije sniženje sada, dakle redovna cena je razlika 350 dinara. Znači 3 evra za stvar koja košta inače 1500 dinara. To je stvarno jako velika razlika. Mi smo ovaj put
lepo kupili. Jeste, Mislim, baš smo svašta lepo smo kupili. šopingovali, obukli smo se onako prilično dosta Dobro, da. za male pare. I za leto, dakle uzimali smo kupaće kostime. Majice, šorceve, papuče, haljinu si uzela, ne znam, košulje. Stvarno smo ono kupovali dosta i sve to, ništa to nije kupljeno na ulici, ono što... Da, to su sve butici, išli smo, ne znam, Waikiki de facto i tako ti butici. Hadrianova kapija. Naravno, Sahat Kula. To je obavezno da se vidi. U blizini kapije se nalazi i Ataturkova kuća. Da li znaš zašto je Ataturk poznat, popularan? Zašto je on nama bitan? Nama, zato što je rođena moj rođendan. Tako je. Ovde se 19. maj obeležava kao dan omladine, zato što je Ataturk verovao, da Turska ostaje na mlađima. Tako da je on ulagao dosta u njihovo obrazovanje, svuda im je dao podršku gde god je trebalo, tako da se njegov rođendan obeležava kao dan omladine. Tako da, eto, to možete da obiđete. Mi smo posjetili i Ramazanski bazar. Imali smo sreću da smo ga prošli put kad smo bili isto posjetili. Ja mogu da ti kažem 100% to ima non stop, tokom cijele godine. Ali si primetila se uopšte nije promenio. Da, ništa. Znači, ono mesto gde smo i kupili torbicu, onu kožnu za poklon, se sećaš? Još uvijek stoji, znači, treća tezga od početka. Apsolutno se postavka nije mijenjala. Da, verovatno tako zakupljaju isto tezge. Tamo možete kupiti odličnu posteljinu, na primjer, za ozbiljno male pare. Dakle, baš male pare, pamučna posteljina koja je bila ono smiješna cena. Mi smo kupili, ne znam kako ćemo sve to odneti kući, ali srećno nam bilo. Da. Sad ću vam ja reći neki znamenitosti koje imate u okolini da vidite. Vi možete se smestiti u Antaliji, možete se smestiti negde u Alanji ili negde između Side, Kemer, Belek, Fethiye možda. Sve zavisi opet od toga šta vas interesuje, šta hoćete da vidite i šta hoćete ovde da doživite. Ovde stvarno možete da vidite svašta. Postoje termisos koje su kao onako tribine. Mi smo mnogo toga obišli. Mi smo ovde proveli jako puno vremena pre nekoliko godina. Mi smo bili ovde 2 puta po skoro mesec dana. Da, tada nismo blogovali i nemamo materijala da vam pokažemo šta sve može da se vidi, ali stvarno postoji mnogo toga. U Antaliji samo imate Sahat Kulu, imate Luku, imate taj stari grad. Ovde se nalazi jedan od najvećih, u stvari najduži akvarijum, gde možete da vidite ribe, dakle onaj tunel gde vi možete da uđete. Kažu da je to najširi i najduži koji postoji. Postoji još jedan koji se takmiči s njim, ne znam tačno gde je. U Singapuru, da. Ali je dosta uži, znači prečnik je dosta manji, tako da se ovaj vodi kao najveći. Tu stvarno ima i više od toga akvarijuma, tu ima neka ledena soba, takva ledena dvorana, tako neka fora, gde ste vi oblačite u skafandere, grudate se, pravite sneška, šta ja znam. Odlično onako, da kažemo, taj koncept i vrlo je zanimljivo. Možete da... Plivate sa delfinima odmah preko puta, dakle to je, mislim, više terapeutski deo gde dovode bolesne ljudi, bolesnu decu na terapiju sa delfinima koji plive i sa njima druže se tokom celog dana i tokom te terapije. Mini City. Mini City, naravno tu imate sve što može da vam padne na pamet od turskih građevina, dakle... Ali smanjeno. Recimo da je najveća džamija, recimo veličine 2 metra sa 2 metra. Idite što kasnije tamo zbog sunca ili rano ujutru čim se otvori ili... Jer je otvoreno, ali treba će vam sigurno negde oko 3-4 sata da obiđete sve to. Svuda imate one kao zvučnike gde vi pritisnete jezik koji hoćete i on vam ispriča o toj, ne znam, lupam džamiji ili ne znam, građevini ili šta god. Najlepša plaža ovde, definitivno u ovoj antalijskoj regiji, je plaža Kleopatra koja se nalazi u Alanji. Sitan beli šljunak, Tirkizno more, prelepa topla voda, dubina kreće odmah. Mi smo bili baš u Alanji mesec dana i generalno fantastično mesto je bilo, znači ne znam. Najlepša plaža koju smo mi videli, a da nije daleka destinacija, je definitivno Alanja. Tako da ako imate mogućnosti bar da odete, ako se ovde negde smestite, odvojite jedan dan, nećete se pokajati da odete tamo. Znači, to je pod obavezno. Kad ste već tamo, u povratku biste mogli da svratite na reku Dim Čaj. Da, ali dobro, to je više ka jugu, ne može u povratku. Pa dobro, da, nastavite još malo, da. Napravite krug i do reke Dim Čaj, koja je prelepa, imate one male
brodići, kao nije isto Svaki sto je poseban splav. Splaviće. Da, gdje ti ono kao plutaš na vodi i piješ kafu, turski sed, znači ono dole niski stolovi, samo jastuci na koje sednete, odlična kafa, postoji mogućnost da jete tamo i ribu koju sami uhvatite, svuda postoji tabla, sam lovi, sam kuše, to mi je ostalo u glavi, ako smo bili pre 5-6 godina, znači odlična stvar ako možete to sjajno, da vidite. U Antaliji još postoji jedan kao grad od peska, na Lara plaži. Da. Ima i vodopad, onaj veliki, dobro, do njega smo bili. Ovdje vam je najbolje da iznajmite auto na dan, dva. Dakle, jedan dan da idete ka Beleku, drugi dan da idete ka Alanji iz Antalije ili ako dođete u Alanju. Ima mnogo toga da se vidi. Olimpos, onda ima vatra koja izlazi iz zemlje. Mi nismo sve ni probali, niti nam je cilj. Da, odavde isto tako možete da organizujete turu do Izraela. Dakle, avionom? Sa aerodroma u Antaliji idete do Izraela, budete tamo dan, dva i onda se vratite. Mislim da ekskurzija baš jedan dan traje, da se ujutro ide, uveče se vraća. Tako nekako i let organizovan baš zbog toga. I to možete se raspitati u agenciji. Znam da ova agencija Jadana ima takvu u ponudi takvu ekskurziju, to smo čuli, mi nismo imali vremena i stvarno ne znam ni kad. Nama stvarno u Izraelu treba više. Nama ipak treba više, sigurno. Ali nije loše ono da se skokne do Izraela. Da. Zvuči lepo. Obiđete i to. Kad ste već ovde... Ja vam preporučujem da kada dođete da se ne opterećujete time da vidite sve. Da, nikako sve, zato što ne možete da vidite sve, mi nismo videli sve. A nema ni potrebe. Nema ni potrebe, nama je želja, sledeći put kada dolazimo ovdje u Tursku da obiđemo možda gore, znači ne znam, Izmir, ne znam, čak i Fetije nismo bili, Belek i tako ti neki severniji gradovi, pošto eto nismo bili tamo. Ono što vam je isto obavezno, to su, šta? Kreme za sunčanje. Kreme za sunčanje. Da, pitali ste nas koje smo ovaj put poneli. Ja sam non stop u torbi nosila kad smo išli do grada faktor 50 da se domažemo, pogotovo na meni. Stvarno evo nismo izgoreli, on nije izgoreo. Čak ni sa ovim. Ovo smo koristili ovako kada nismo u pokretu bili, nego ovde na plaži. Faktor 50, ovo je Debora, Bioetik, Sunker 30. Ovo je dobro što nije mnogo masno, to mi se sviđa, inače ne volim, bučiš majicu pa se zalepi. Ovaj put smo ovo koristili i bili smo zadovoljni do duše. Nismo non stop bili na suncu, nego smo se sklanjali ovde na plaži, ima odlična fora, ima nadkriveni delovi koji su onako prilično ublaže sunce, znači nije mrak, nego onako prilično... Ima jako puno drveća, mislim, stvarno ima tako da sklanjali smo se, bili smo pametni, budite pametni. Da, posle sunčanja normalno, after sun, oporavak kože. U Turskoj se voda sa česme ne pije nikako, dakle morate da pijete flaširanu vodu. Koje ovde ima, naravno u all inclusive imate non stop, mislim gdje god da se nađete možete da uzmete flašu sa vodom, naravno vi ako niste u all inclusive konceptu morate obavezno da kupujete flaširanu vodu. Otprilike to je to što se tiče ovog videa. Ja bih htio da se zahvalim svima vama koji ste ga gledali i da poželim srećan put onima koji su nam se javili da ovde dolaze uskoro. Mi vam zavidimo jer smo se ovde vratili. Da, drago nam je da smo vam pomogli opet u odabiru i mi smo sigurni, evo stojimo iza toga da je sve onako kako smo rekli i da niste pogrešili, da će vam biti fantastično. Znate šta treba da probate od hrane, već smo vam rekli na šta da obratite pažnju, šta obavezno da probate. Ljudi, još jedna stvar, vi sada ovo gledate i pretpostavljam da recimo od sad pa za koji dan, tačnije prvog, mi putujemo na jednu potpuno drugačiju destinaciju. Skroz drugačije od svega ovoga. Dakle, ovo je bilo all inclusive, sve unutra, sve se dešava u hotelu, koliko je to interesantno, sami prosudite. A mi sad idemo na jedno mesto koje, ajde da kažemo, nije dovoljno popularno, kao za letovalište kod nas. Ali mi želimo da bude popularno. Meni je bila nenormalno velika želja da odim tamo i hvala Bogu sada idemo tamo. Dakle, u petak prvog putujemo. Znači, ove godine nekako sve ide na moju vodenicu. Stvarno. Osim Zanzibara, Zanzibar je moja želja. Zanzibar je njegova želja bila. Ja sam htjela da probam ovaj koncept. Ja sam bik, ja sam hedonista, ja volim ovaj vid odmora gdje vi bukvalno samo možete legniti, kažete daj ovo, daj ono. Ja sam u tom fazonu, on nije u tom fazonu i zato meni je ovaj koncept odmora idealan. Ali destinacija na koju idemo je? Ja, kada se budem vratila jednom na odmor jedne godine, za jedno 100 godina, kad budem dolazim na odmor, ja dolazim ovde i to je to, meni je ovo idealan odmor, definitivno. Ali ja ću te sada umoriti malo. Sada ćeš se malo umoriti tamo. Sada idemo na jedno
fino ostrvo, ali o tome u drugom videu, te nećemo vam sada Tako je, nećemo sada da pričamo o tome, ali sigurno će vam biti i to interesantno. Sigurni smo, da. Meni je stvarno bila jako velika želja da odem tamo zato što ima jako puno istorije, ima jako puno interesantnih stvari koje mogu da se Tirkizna boja mora, da. odlične fotke, bit će jako interesantto, jedno čekamo. Tako je, ljudi, završamo ovaj video kao i uvek. Obavezno se prijavite na naš kanal, Lajkujte ovaj video podelite ga ako vam je bio koristan, a verujemo da jeste. i pišite nam dole ako ste bili u Antari kako ste se proveli, a ako niste, da li ste sada dobili želju da idete, to jest da dođete baš ovde. Hvala vam ljudi, hvala što ste nas gledali. Ćao! Ćao!